braće i sestre, pomaže Bog. Okupili smo se danas u organizaciji opštinskog štaba za vanredne situacije da bismo zamolili našu srpsku vlast da našeg sugrađanina Slaviju Beljovića pusti da se brani sa slobode. Svi znate kakav je trenutak i zašto je naša vlast izabrala da se to izvrši baš sad. Mi ne tražimo da ga oslobode. Mi tražimo samo da ga puste, da se on brani sa slobode. Prvi će nam se obratiti dr. Marko Jakšić, narodni poslanik Skupštine Republike Srbije. Braćo i sestre, bio je jedan veliki narod koji se zvao Baltički Srbi i živeli su na prostorima današnje Nemačke. To je bilo negde pre nekoliko stotina godina i ratovali su za goli opstanak protiv Nemaca, Danaca, Germana, Šveđana i svih drugih. I borba je trajala više od 500 godina i ništa im nisu mogli. I nisu im mogli do dana dok je protiv njih nisu krenuli njihova braća Česi i Slovaci. A vrhovno božanstvo tih naših baltičkih Srba bio je Svetovid. Danas od tog ogromnog, velikog naroda ostali su samo lužiški Srbi sa jedno 20.000 i ostala su srpska imena gradova u Nemačkoj. Zato kada vidite i čujete i pročitate za jedan Berlin, za jedan Drezden, za jedan Leipzig, znajte da su to srpski gradovi i da nose srpska imena. I nažalost, ti Srbi su takođe pali na Vidovdan pre 800 godina i tada je završila njihova tvrđava Arkona. Zašto vam sve ovo pričam? Pričam i govorim upravo jer 13 godina traje naša borba i ništa nam nisu mogli ni KFOR, ni UNMIK policije, ni EOLEX, ni Albanci sa severa juga i sa svih mogućih strana. Dokada? Dok, nažalost, vlast u Beogradu nije krenula iza leđa da nam zadaje teške i bolne udarce. I kako su krenuli? Da bi oslabili naš otpor, krenuli su da hapse naše najjače i najbolje sinove. Prošle godine su hapsili Zvonka Veselinovića, danas hapse Slavoljuba Jovića. Mi posle 13 godina mogli smo i trebali da se radujemo o dolasku srpske policije koja je predviđena i rezolucijom 1244. Ali ne na ovaj način, ne sa fantomkama i ne na način da nam otimaju i odvode najbolje. A zašto to rade? Rade da bi oslabili otpor Srba odavde i sada smo videli pre dva dana krenuli su da prave granicu između ovoga što smo mi branili 13 godina, znači između centralne Srbije i Kosova i Metohije. Da se mi ne bismo bunili, napravili su dogovor sa Euleksom i sa šiptarima u Prištinu da je bolje da oni hapse naše sinove, jer za Boga oni ne žele da se gnev Srba vije po Euleksu i KFOR-u. I to je razlog za jedan ovakav dogovor. A negde pre samo 3 meseca, ovde samo 100 metara dalje, sinoć sam slušao izjavu direktora kancelarije za Kosovo Aleksandra Vulina, koji ovako govori i kaže: i nikada više, ponavljam, i nikada više neće da se desi da srpska žandarmerija u fantomkama razbija srpske barikade. Nažalost,
ne samo da razbija srpske barikade, ona pravi granice unutar Srbije i dolazi ovde da hapsi naše najbolje sinove. I šta je poenta? Poenta da negde pre dva dana predsednik vlade Srbije, dišni Ivica Dačić, pije rujno vino sa predsednikom vlade Kosova Hašimom Tačije, za koga znamo da je MUP Srbije pre samo 15 godina raspisao poternicu za ubistvo našeg sugrađanina Darka Ivaza. Nažalost, danas je prisutna izdaja onako kakvu nikada nismo sanjali. I za ovu izdaju, i za pravljenje granice, koga ćemo drugo da optužimo nego predsjednika Srbije Tomislava Nikolića, koji nas sve zavarava sa navodnom platformom o Kosovu. On pravi granicu, a navodno piše platformu. On misli da smo mi došli sa drugoga sveta. Ovde sa ovog mesta ja hoću i želim da vam kažem da moramo da ostanemo po ko zna koji put jedinstveni, snažni, složni. Moramo da budemo jedni uz druge. Hoće da nas prodaju i to se vidi iz aviona. Gde je sad direktor kancelarije za Kosovo i Metohiju? Ima li ga gde? On kaže da je EOLEX neutralan statusno. Koga on laže? I zašto nas laže? I još kaže da neće biti pečata carine Kosova, ali će sve pare da idu u budžet vlade Kosova sa carina unutar zemlje i države Srbije. Sramota i bruka za ono što su govorili i pričali i zbog koga smo slavili bili kada je Srpska napredna stranka došla i pobedila na izborima. Sećate se, do rano ujutru slavili smo i proslavljali svi zajedno pobedu Tomislava Nikolića, da bi nam on nije prošao ni 100 dana od formiranja vlade pravio granice između Kosova i Srbije. To nije više politika, to je bruka i sramota nedoživljena. Ono što možemo da kažemo, ako ih nije sramota i ako se ne boje ljudi, treba da se boje makar Boga. Ja hoću još jednom da vas pozovem da na sve pozive se okupljamo, da dolazimo, da se viđemo koliko god da je koliko me bio simpatičan, antipatičan, koliko god da smo koga voleli, ovo je presudno vreme za naš goli ostanak. U protivnom slučaju, bit ćemo podanici nezavisne države Kosovo, bit ćemo građani drugog reda i nećemo imati ni budućnost, ni perspektivu. Ja se ponavljam voditelju, ponavljam ono što je rekao voditelj i pozivam vlast u Srbiji da podhitno pusti Slavu Ljuba Jovića iz pritvora i da ga pusti, ako je zašto optužen, da se čovek brani sa slobode, a ne da po kazamatima faktički ispašta samo zato što se borio za zemlju i državu Srbiju. Prošlo je 13 godina od dolaska misije Ujedinjenih nacija UNMIK-a i KFOR-a na Kosovu i Metohiji. I toliko godina traje naša zajednička mirna borba da ostvarimo naše legitimne interese, da ostvarimo naša osnovna ljudska prava, da ostanemo i opstanemo, da budemo svoji na svome, da ostanemo ono što smo vekovima deo države Srbije. Zajedno smo, sećate se, 99. godine zaustavili na ovom mostu albanske ekstremiste koji su te godine u prisustvu preko 40.000 vojnika KFOR-a proterali 250.000 Srba i nealbanaca, ubili na stotine nevinih ljudi, zapalili preko 150 crkava i manastira. Zajedno smo ovde sačekivali kolone prognanih Srba iz Peći, Istoka,
Goraždevca i drugih mesta sa Kosova i Metohije. Prošli smo teške godine koje su za nama. Prošli smo i 17. mart 2004. godine. Sećate se, takođe smo svi zajedno sačekivali našu braću iz sela Svinjara, iz južnog dela Mitrovice, iz Obilića i mnogih drugih mesta. Zajedno smo svih ovih 13 godina uspeli mirnom borbom, slogom i jedinstvom da sačuvamo institucije države Srbije, da sačuvamo bolnice, škole, vrtići. Šta se danas, braćo i sestre, dešava? I ovo je prilika na ovom mirnom skupu to da kažemo. U vremenu kada se nastavlja dijalog između Beograda i Prištine, nama se hapse se ljudi. Reče Marko posle Zvonka, Ivana Radulovića i mnogih drugih, evo sada i Pagi Jović. I osnovno što želimo sa ovog skupa da poručimo je, dakle, zaista mirno, pustite Slobodana Pagija Jovića da se brani sa slobode i da ima zaista tu šansu da dokaže, a mi svi znamo, svoju nevinost. Želimo sa ovog skupa da poručimo, hapsite one koji ubijaju. Hapsite ubice braće Stolić. Uhapsite ubice srpske dece u Goraždevcu. Uhapsite ubice Dragana Mladenovića, Darka Iveza, Desimira Vasića iz Večera. Uhapsite ubice Save Mojsića iz Kosovske Mitrovice. Uhapsite ubice stotine Srba na Kosovu i Metohiji. Uhapsite one koji su ubijali i trgovali ljudskim organima. Nemojte da hapsite Srbe na tajnim listama. Nemojte da hapsite one Srbe koji ne priznaju samoproklamanu državu Kosovo. I ovo je zaista poruka i našoj vlasti u Beogradu. Stalno smo ponavljali. Svih ovih 13 godina držimo otvorena vrata našoj državi. Mi želimo da budemo jedan tim, a taj tim treba da sačuva Kosovo i Metohiju u sastavu Srbije. I ovo treba da nam bude svima jasno i poruka, kao što bi i poruka sa ovog mirnog skupa trebala da bude stop hapšenju nevinih Srba. Svi znamo za braću Jović, sve ovo što sam nabrojao zajedno su sa nama bili i Slavoljub, i njegov brat, i njihova deca. Rođeni su u ovom gradu i vole Kosovsku Mitrovicu, vole Kosovo i Metohiju, vole Srbiju, jer je to greh, da li se zbog toga treba hapsiti. Ovo što je Marko rekao, to nam je osnovno, da sačuvamo slogu, da sačuvamo jedinstvo. Ako neko misli da nam pretnjama, hapšenjima, šalje poruku da ćutimo, da ćemo pognuti glave, grdno se vara. Ne može se uhapsiti jedan narod koji se bori za slobodu i za svoje pravo. Hvala. Kosovo je moja majka. Moje poreklo je na Kosovu. Moji preci su sa Kosova. Moja istorija je na Kosovu. Moj srpski narod rođen na Kosovu. Moje Srbije nastale na Kosovu. Bez Kosova nemam majku, bez Kosova nemam poreklo, bez Kosova nemam pretke. Bez Kosova nemam istoriju, bez Kosova ne postoji moj srpski narod. Bez Kosova ne postoji moja Srbija, bez Kosova ja ne postojim. Narode srpski, braćo i sestre, zaklinjem se pred Bogom, pobjedit ću i časno poginuti za moju čast, za moje poreklo, za moju porodicu, za moju Srbiju. S verom u Boga za krst časni i majku Srbiju. Živela Srbija! Ovo je zakletva srpske žandarmerije. Ovo je zakletva jedne časne pravoslavne Srbije koja je trebala da zaživi posle možda 50 i više godina. Onda se desilo da ova zakletva dobije svoj drugi smisao. Ne od ovih koji su je čitali, nego neko koji su možda bavi politikom, izdaju naopaka naređenja. S ovom zakletvom, s ovim rečima, koji su prvi put čuo od mog brata Slavoljuba, Pagija, njemu je ovako počinjao dan, ovako se završavao dan. I onda dođe vreme i zato šaljem apel, poziv, molbu državi
Uzmite se u pamet, ne uništavajte narod, ne uništavajte državu na Srbiju. Ne stane li Srbije na Kosovu, neće biti Srbije ni u Srbiji. Mada vam da kažem da dugovi Srbije nema u centru Srbije. Srbije je izmeštena, ona je porobljena. Pozivam državu da svoje junake, svoje heroje, svoje patriote ne hapsi. Pozivam državu da se dozove pameti i da se dešava svih ovih godina da šalju poruku našim pokolenjima. Budite izdajnik, pljunite na Srbiju, ogovarajte Srbiju, gazite Srbiju, bit ćete nagrađeni od države Srbije. Kako drugačije razumeti kada svaki onaj koji je jedan dan bio u kosovskim institucijama, koji je jedan dan bio u šiptarskoj instituciji, koji je jedan dan zabio jednom samo nož u leđa Srbiji, oni su ministri, oni su direktori doma zdravlja, oni su direktori firmi, oni su pomoćnici ministara, svi. Svaki onaj koji je dao svoj život, koji je dao ne samo svoju žrtvu, već su porodice, to misle svih nas, a ovde sad govorimo o Pagiju, da takve ljude hapsite. Poruka je loša, ali mi je nećemo prihvatiti. Mi bez države Srbije ne možemo. Ovaj protest danas nije protiv države Srbije. Ovaj protest danas nije protiv vlasti Srbije. Debelo su zagazili u izdaju. Pružamo im ruku da ih izvadimo iz tog blata izde, da zajedno sa nama spasimo Kosovo i da spasimo Srbiju. Jer još jednom ponavljam, ne budu li Kosmeta, ne budu li Mitrovica isti, ne budu li sever Kosmeta isti, neće biti ni Beograd isti. I to njima mora bude jasno. Mi to ne želimo. Zato prvi korak, ovo što su radili, strašna je loša poruka poslata nama. Ova poruka može da se opravda, da se donekle ublaži. Samo jedno stvari, da se Slavo Ljubioviću oslobode, da se brani slobode. Niko nas govornika, niko budući na protestu, nikad neće reći nemojte da mu sudite, mada je strašno što su pomislili da mu sude. Suđenje njemu, i sutra suđenje bilo kome od nas. Da li momci u majicama, da li momci bez majice, da li neko radio nešto za ovu državu ili ako zasmeta, ako malo zamiriša na tamija, njemu neće biti mesta ovde. I to svi mi znamo. Zato pozivamo državu, kažem, ona bez nas ne može spasiti Srbiju, ne može spasiti Kosovo. Mi bez nje, nažalost, ne možemo se ovde sačuvati kako treba. Ali ne želimo sa njima da idemo u to blato izde. Zato pozivam da napravi prvi korak razuma, uradili šta su hteli, da puste Slavo Ljubu da se brani slobode, neka teče proces. Sad mi ne tražimo da se on zaustavi. I tražimo da se produži. E da vidimo sad da li predsednik vlade, predstavljači, ne prozivam nikog pojedinača, da li država, ajde nazovem još uvijek Srbija, da li ima snage da traži odgovornost od Tvora, da li ima snage da vidimo zaista ko je zločinac, ko je patriota, ko je kriv, ko je nevin. Da pitamo zašto je na stotine metaka iz Brojnjeg ispaljeno samo na tri kuće gde su bile žene, deci i starci. Ako je Slavo Ljub, kako oni lažu, ne kažu nego lažu, izvršio pokušaj ubistva, teškog, jer je bilo više vojnika, oni su izvršili pokušaj, ako ne genocid, onda teškog zločina, masovnog zločina. Žene, deci, starci u kućama gde samo možda 20 cm metak išu niže, svi bi oni bili pobijeni. Niko o tom ne priča, država o tom ne vodi računa. Da tražimo odgovornost KFOR-a, da se država soči sa njim i traži odgovornost. Zašto je na Jarinju pucano u žene, decu, starci, u decu pogotovo? Zašto je pucano u hitnu pomoć u svim ženskim konvencijama zabrani jedan metak ispaliti na hitnu pomoć? Pucali su vozače hitne pomoći u one koji su pokušali da pomognu ranjenima. Znači, želimo da ide proces do kraja. Da razotkrijemo neke stvari, ali ono što je osnovno poenta i danas skupi svih budućih je omogućite Slavo Ljubioviću da se brani slobode, dokazat ćete svoju manju kvarnost ili kako tako neki deli savesti. Poruka da više hapšenja ne sme biti, iskoristit ću priliku da pozovem i nije mi teško da zamolim, ali ne iz straha. Uvijek smo rekli nemojte ljudi, molim vas to da činite, ali mislim da to pominjamo iz straha. Ne plašimo se ničega, ovde su ljudi očajnici, niko sa očajnicima rat nije dobio. Pozivamo Aleksi Kejfor. Ima neke priče, navodno sad će oni pokušati hapšenja. Nemoj da pokušavaju, tenzija je velika, ova tenzija će trajati. Možda ste će vidjeti našom licom, oni duboko u nama. Ako probaju bilo šta, ućemo u jedan haos, sad ne pretim, upozorava, govori šta je relo. Ućemo u haos i čega ćemo teško izaći, pa nećemo svi živi izaći, to ne želimo. Ali želim da stvar nazovem pravim imenom. A ne samo da mi nećemo svi živi izaći, neće neko pokušati tako neku akciju. Kreću pregovori, strašni su, da će Bog da se čeka, ne želim da politizujem sad ovaj moj govor, ali da će Bog da država ipak se čeka odluku Ustavnog suda Srbije koji će sigurno sam poništiti sve dogovore onog malog iskompleksiranog činovnika iz Ministarstva spoljnih poslova Borislava Stefanovića koji potpisuju izdaju, a on će mu zdravlje tražiti njegovu odgovornost, ali kažem, ti će pregovori biti vjerovatno prekinuti, jer su protivustavni. Ali dok traju pregovori, pozivam Aleksi Kejfor da ne pomišlju bilo koje hapšenje ili bilo šta što možda poremeti, da kažem, do neka jedva minu situaciju na severu. Ne želimo ni s njima konflikte, ne želimo ni s kim konflikte. Svih ovih godina protesta nijedan Albanac nije bio uznemiren, nijedan Albanac nije bio poređen, to je dobro. Nemamo ništa protiv Albanaca, imamo protiv njihove politike. Nemamo ništa protiv Velevisa, imamo protiv njihove pristrasnosti. Nemamo ništa protiv Kfora, imamo protiv njih zato što su pomogli da se 250.000, sad 230.000 protera sa Kosmeta. Zato na kraju vam bi se obratio i braću i sestri i kumijeva s Bogom,
Jedino što možda nas slomi ovde, to je strah. Neću vam pričam ništa što vi ne znate, ali neki put valjda pomenuti ljudima ono što je pred očima, ne vidi se. Kako god to bilo, izdane se Slobodan Milošević, neka bude moje lično mišljenje. Kako god to bilo, izdane se vlade posle 5. oktobra. Isto je postao Boris Tadić koji je samo jednom ako mu kaže da liči na George Clooney-a, bio je spreman sve da dane i pita šta još treba. Ova vlada, kažem, zakoračila u izdaju, mi nudimo ruku pomirenja, nudimo ruku da izvučemo iz toga, da spasimo bruke i sramote, da ih se ne stide pokolenja. Znači, svi su pokušali da se izdaju, nikad nije možda mogla proći izdaja, ako smo jedinstveni. Ne mogu da pohapse 15.000 ljudi ili 50.000 ljudi na severu Kosmeta. Ne mogu da proteraju 50.000 ljudi, ne mogu da smene sa položaja 50.000 ljudi. Ali ako se rasturimo, da, 500 ljudi će moći, 50 ljudi će moći, 30 ljudi će moći. Zato vas kumim Bogom šta god to bilo, ako je sirena, ako je uzbuna, sad apelujem na mlade supruge, na sestre, terajte muškarce koji se prave da spavaju. Neki zađe, neka budu sa svojim narodom. Nemoj da navodno slušaju muziku pod muzikom i čuju šta se napolju dešava. Ne može stalno jedna ista grupa od par stotine i hiljadu ljudi da čini sve za 15.000 ljudi. Ako oni nemaju dovoljno muškosti u sebi da oni brane svoje žene, decu, ne da im drugi brane, već oni to da učine, onda molim vas, žene, njihove supruge, majke, sestre, vi ih ne terite to učine. Da će Bog da ne bude više uzbune. Ne pozivam ni na kakvo nasilje. Molim i pozivam i državu i Kfor i Eolis da spustimo loptu. Ako rešenje bude tako, a bude pusto u Srbije, da Kosovo pripada Albancima, što se meni tiče, pozdravljam ih, meni sa njima života nema. Ako bude odluka, da ako što hoće, nadam se zdravlje od Boga, da Kosovo i to ostane u sastavu Srbije, oni ako misle da mogu da ostane, neka idu gde misle da idu. Ali dok traju pregovori, se konačno rešenje donese, znači mi ćemo biti mirni, ali pozivam i drugi da budu mirni. Zato još jednom, hvala vam što danas okupili, bit će ovih okupljenja još, zbog ovim povodom, nadam se vrlo brzo da će biti Slavoljub Bilović pušten na slobodu, nadam se da više neće biti hapšenja, još jednom poruke državi našoj i Kforu i Eleksu, mi se nećemo odavde pomeriti. Ne iz inata, ne iz hira, nego zato što nas obavezuje rečenica kod našeg ruskog konzula, a ta rečenica je mi odavde ne idemo, a zašto? Zato jer odavde nema nazad. Hvala. Sastajat ćemo se svake nedelje dok Pagi ne bude pušten, a iskreno se nadamo da će to biti veoma skoro. Hvala vam što ste došli. Kako radili, tako nam Bog pomogao.